Od prošle godine i prošlog 15. februara mnogo je učinjeno. U našoj zemlji deca se od raka leče u tri grada, u Novom Sadu, Nišu i Beogradu, pa će u ovim mestima sutra i biti obeležen ovaj svetski dan. Ove godine ćemo u stvari u sva tri grada gde ćemo ih obeležiti spajati puzle. Puzle su u stvari crtež jednog dečaka, Marka, koji je taj svoj crtež naslikao dok se lečio na onkološkom odeljenju. Mi smo taj crtež napravili u obliku velike puzle i znači, svi prisutni će uzeti učešće u spajanju te puzle, gde će u stvari to biti jedan edukativno, humanitarni i porodični, da kažem, jedan događaj. Da je procenat preživljavanja sve veći potvrđuju i udruženja roditelja, koji dodaju da preživljavanje jeste veće, ali je i procenat obolelih sve veći. U Nurdoru kažu da je većem izlečenju doprineo razvoj medicine i bolji uslovi lečenja. U Novom Sadu postoji i roditeljska kuća u kojoj roditelji mogu da borave dok im se dete leči. U Evropi i u svetu deca koja se leče od malignih bolesti, što više vremena, njihova je preporuka i oni to tako i rade, što više vremena u toku lečenja deca provedu u roditeljskoj kući. Zato što je proces oporavka i izlečenja mnogo bolji, brži nije, pošto vreme mora da protekne to koje mora, ali je puno humaniji i puno bolji. Zahvaljujući organizovanim roditeljima, na mnogim hematološkim odeljenjima otvorene su igraonice za decu, kako bi im se proces lečenja olakšao i kako bi mogli da uživaju u čarima detinjstva.